Video je. Kad se zbori nešto u familijarnu imena, kad se vađe. Znači, još pionirano. A on oće, on ne. Ove oće komšije tamo. A ne, skloni telefon, kupuj. I dobiju opomena 300. I ja se karom su njegu da mi se zbavite tamo. On go podržava. Šizmaš i njekna, šizmaš, jer te. Vosom navešet šizmaš. Živojim na Stanimirović. Muveni, Paligoriću, Nikoli Paligoriću. Popišam ti se na grob, muve. Po pritvor Paligorić, general pukovnih udara vojnika, pritvorenika. Narednika udara. Živojna na Stanimirović. Pišam ti se na grob, muve. Po pritvor. Izgovara Živojn na Stanimirović. Vali žika. Šizmaš. Ma jajca. Jajca za kajgana. A vali je kura, da se ga kažem. Hajde. Ama ti je serija, srpska komedija je taj. Koliko je istina? Volej, 70 kvadrati loka. 70 kvadrati loka. Loka sad. Bravo. Bravo, kur. Sve krave tako. Ja krava i ono brat krava. Kad se nalazi? Ovija, kada je Italija, ne mi kaži? Italija katolizam. Kada je katolizam? Ne more, resterice, ako sklizneš od katolizam, e toga će vidiš so povedina i so lavor. Ako napane, tresteršani po smreki. A smreki je 2016. za bele kapesu. 2017. će biti zelene, a 2018. je pocrnit. A mi je vrocne. Nemore, ristova, rupu, gašenu, restenički. Ne možeme da ga izdržime. Gdje mu odsuneš Vatikan, inače, kablojca će ti žila. A gdje 5 evra drva nek na sokovi od čvjera. Si vidio povedina. 5 evra veliči. I ti je svaren od snoj. Svaren od snoj. Svivarnica tvrda, pila, sekira, svaren od snoj. Nema komu da je prodaje. Daš Vatikan, restenici inoči, Gabrojca ti bi žila, Gabrojca. Kožnega ti ne bespašavaj, kožnega. Ali Borovica kao vodi na to ne rodi. Jer katolika Bogu su leterisom, Bogu o železina, o pšeni, o rudnici katolik. A vamo Arapinu nafta brijali, sve u svemu, živeo katolizam. A mar život ne bujo. Ne mogu. E, zemila, bor zemi kona. Kleka. Eno, kleka, pora je. Aj, zdravo. Cena je 70 centi kilu. Ali mo tri godine njem put treba. E, polej. E, čekaj se ja. Traj. Polej. E, služaj se ja. Sve što se s njimi uvajke, što si se ponasmio. Zašto ne veriš zemi iz jedina bana? Ima stih i javota prije. Na doma ima pesva na ovo kuće. Zašto ne veriš jedno blagosti? Je na čikula da ne veriš. Kuta ti bi ne veriš, hvala da te blagospodi. Ja nisam da služu za jedno blago. Za jedni muž. Jedno blago, jed euro ako ti znaš. Ja sam otprvo nekog njemu i sučere kumali. E pa dvaj na čokolada, je dobro. Ajde. Jedno ti je nego. Može, sudešnji.